U Beogradu je otvoren najmoderniji kardiološki centar u regionu PULS, kao rezultat srpsko-holandske saradnje koji u partnerstvu sa američkim Medtronicom donosi u Srbiju koncept holandskih kardioloških centara. Mi donosimo drugi način. Znači, mi isto radimo kardiologiju kao naši kolege u Srbiji, ali mi smo logistiku i način pristupa bolesti smo promenili s time što je naša kičma je IT. Znači, da sve procese koje mi radimo, radimo sa pomoću našeg softvera koji garantira isti kvalitet i iste protokole i istu bezbednost pacijentu bilo gde. U kardiološkom centru PULS nema liste čekanja, a pristup u dijagnostici i lečenju podrazumeva da pacijent dobije dijagnozu u roku od 2 sata, savremena dijagnostička rešenja pomoću najmodernijeg CT skenera i najsavremenije opremljene angiosale. Sa PULS-om dobije Beograd, Beograđani i region i nadam se i više Srbije pristup visokokvalitetnom lečenju koji će biti u sastavu srpskog sistema zdravstva. Stručnom timu PULS-a poverenje su ukazali i mnoge poznate ličnosti. Mislim da je jako bitno što postoji sve na jednom mestu, ne mora da se čeka, to je ljudima čim mi se isto jako bitno, kad imaju neki problem daj da ga rešavamo odmah. Pogotovo nakon ove korone vodim računa više o zdravlju i redovno se pregledam zbog ovakvog načina života koji mi vodimo, zbog nespavanja i svega, tako da redovno se pregledam i to ću nastaviti da radim na PULS klinici. Ali bih stvarno apelovala na sve ljude da se podvrnu tim pregledima jer su, kao što vidite, jako značajni, pogotovo posle COVID-a, koliko je bilo komplikacija, pogotovo kod sportista. Među prvim pacijentima bili su pripadnici vatrogasnog društva Matica iz Zemuna. Jako je bitno da imamo mogućnost da proverimo svoje zdravlje kako bi mogli aktivno da učestvujemo u intervencijama koje će u nekom momentu da dođu i da pomognemo građanima. A i Vaterpolo savez Srbije će brigu o sportistima prepustiti PULS kardiološkom centru. Nama treba ova vrsta partnerstva i podrške iz prostog razloga u koronismu. Trebaju nam neki put hitne intervencije. Mi imamo veliku podršku Republičkog zavoda za sport, ali treba nam neko operativno ko može da odreaguje u momentu gde možemo da pošaljemo ljude da se pregledaju i da hitno odreaguju. Čak da imamo konsultacije na daljinu i u sred noći kad smo u inostranstvu, tako da ovo je velika stvar za nas. U kardiološkom centru PULS dijagnoza se dobija za 2 sata, lekari su uvek dostupni, a primenjuju se internacionalni standardi. Sve na jednom mestu.